Beograde, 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 na ušću dveju reka ispod Avale. Beograde, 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 već vekovima čuvaš Beolik. Beograde, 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 ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, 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 tvoj zagrlja i ljubav žele svi. Za tebe ko da stoji vreme, ti živiš srcem uvek mlad, mlad. Ja, avalske lepote, Bog te vidio, gledaj ovo. Šta je ovo, je neki kaktus, verovatno. Egzotika. Beograde, Beograde, sa nama i u nama živiš ti. Snežo! Snežo! Kako bi mora da ima i srpski mango neki. Ja, što me nešto srce mora. Sve mi nešto. Snežo! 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 Je. Pa Marko! Šta je s tobom? Snežo, ti si kardiolog? Srcolog. Srcolog. Sve mi ovdje tresim se. Tresite se. Tresi. Šamak, kakva stereotipna priča. Tako su mi se udvarali svi momci. Ima problema sa srcem. Ma čekaj, nešto, Snežo, ovdje mi nešto, sve mi ovako, pa tu, i stane. Jako tu, i stane. Dijagnoza jasna. Jasna. Kod tebe to lako. Sigurno si se zaljubio. Čekaj, moguće, ulazi, moguće. Ajmo ulazi, sad, čekaj. Ćemo jer sve može kafu jedno, molim ma, te. Ma može kafa, kako da ne čekaj, može. Zatvaraj, hladno je. Ajde. Jel mogu ovdje? Ne treperi. Možeš, sedi gde god hoćeš. Evo. Jao, sve me neka vrućina uhvatila. Raskomoti se, polako. Došao si u prirodu. Jes. Došao si kod mene na Avalu gde sve polako. I sve je lepo, zeleno i odmara dušu. Vidi ovo što je lepo. Ko je ovo pravio, Snežo? Bog te vidi. Drvo, drvo, plemeniti materijali. Samo plemeniti materijali i prirodni. To je sibirski jariš. Znaš ti koliko jariš. Moj muž voli Rusiju? Da, izvoli Marko. Slobodan. Jeste. Pa on ne može da živi bez Rusije. Ne može. I sada je tamo, tako da sam ja jedva dočekala da dođe neka muška energija u pa ovu to, kuću. Pa to da uživam, a mnogo je lepo. Ovaj, ali što je li bitno da je zdrav materijal? Mnogo je bitno ne samo da je materijal zdrav, da su ljudi koji žive u toj kući zdravi, da su dobri i da imaju, da uživaju u toj kući. Mi smo jako dugo pravili ovu kuću. Ja sam u stvari, mi smo prvo kupili kuću na Avali, a onda shvatiš da kuća mora da bude negde tvoje delo, da ima tvoj pečat. I onda sam se ja dugo bavila gradnjom ovog dela u kome sada uživam. Mada uživam i u toj staroj kući. Mnogo važnije od svega toga jeste da ti bude po meri. Što bi moji Nišlije rekli taman, ili ti taman kaf. Pa ti si iz Niša, je li tako? Iz Niš. Mi imamo samo jedan padež iz Niš. Iz Niš. I sve je, ideš u Niš, došao si iz Niš i sve je Niš. Pa da, kad bude na tabli pisalo Niša, onda ćeš biti iz Niša. Tako je, a sad sam iz Niš. U što je kafa? Prija kafa. Pa ne, odjedno mi je nešto prestalo srce da lupa. Malo se smiriš. Kakva je? Crna, plava, smeđa, to što lupa srce, od čega ti je? Lupa jer ne znam koju da odaberem. To je muka. To i jeste muka u tvojom slučaju. Ako su zanosne, sve. Ti si kardiolog. Jel može meni nešto da se desi zbog toga? Ja, kao kardiolog, sigurno tebi tu ne trebam. Ali kao žena sa iskustvom, jer sam i ja pravila neke pogrešne odabire i neke prave, e tu mogu da ti pomognem. I sigurno mogu da ti kažem. Znaš šta? Pravi čovjek dođe i prava žena dođe i to kad se najmanje nadaš, dok je tražiš, nećeš je naći. Nego, ako ti ona i pošalje pravu osobu da s njom deli život, to će biti divno. I da se razumete. I tu onda, znaš kako kažu moji Nišlije,
Tu je onda napredak u kući. I svega ima. I dece, i radosti, i svega. Pa da, žena može da te podigne u nebesa, a može i da te sahrani. Tako je. Žene su definitivno, kad je kuća u pitanju, stubovi kuće, a ne muškarac. I to je od vajkada tako i bilo na našim prostorima. Žena mora da bude domaćica u kući, dobra majka i dobra žena. A šta je ona posle? Kao da li sam profesor kardiologije ili sam nastavnica, učiteljica, bilo šta da radiš, tvoja profesija je tamo. Kad otvoriš ova vrata i zatvoriš za sobom, ti si mama, domaćica i žena. I to je uloga naša. Pa vidiš, tu sam ja možda pogrešio. Znači, prvo je da bude domaćica, a posle čime se bavi? Da, kad bi pitao mog muža čime sam ga osvojila, on kaže projom. Projom. Ne kaže lepotom, ne kaže harizmom, ne kaže intelektom, nego projom. Kad je prvi put došao u Niš, ja sam za doručak njemu napravila proju. Običnu proju, stavila čvarke, slaninu. On kaže, Bože, ona kardiolog, a ovoliko slanine. Mesar me zove. On stigao, znaš, ja ga dočekala, ajde, dolazi prvi put u kuću. A on kaže, mesar kaže, doktorka, ostavio sam vam onu slaninu. Ja kažem, daj. Uzimam slaninu, a on kaže, pa kako kardiolog, ovoliko slanine jede i praktikuje slaninu. Suština je to. Pa znači, da može mi, slanina za srce. Naravno. Znaš, najnovija doktrina sada kad je proliv u pitanju, kad su u pitanju stomačne smetnje, dobro, slanina. Deci daš slaninu na creva koja imaju već ubrzanu peristaltiku, ne rade kako treba. Dete ima mnogo stolica, recimo, ili odraslom čoveku. Slanina se preporučuje u ishrani. A ne više ono što je nekada bilo. Ono da držiš dijetu sa pirinčanom vodom, pa ne jedeš ništa, pa samo prepečen hleb. Ne. Slanina. Pa da ja vidim čoveče, meni ona jedna kaže, slušaj, kaže, ti kaže ništa, samo elektrolite unesite, samo unesite jabukica pečena, vidim, meni grunula temperatura, brat, ja uzeo najose slanine, nisam mogao više da držim ono stade. Slanine i belog luka, znaš da je beli luk idealan protiv gljivica? I on je u trenutku kad ti je recimo poremećena crevna flora, dobro, kad nemaš dobro varenje, beli luk je idealan. Nalazi se u sastavu mnogih, ne mogu ljudi da jedu danas više ovaj beli luk. Mi smo dobili neko kinesko seme, ovoliki beli luk, ogromni češnjevi. Izgubilo se ono staro seme luka. Izgubili smo uopšte stara semena. Mali onaj, pa kad ga osjećaš, pa kad te udari u mali mozak. A kad ga ljuštiš, nokte izgrizeti jagodice na rukama. Pa se lepi čoveče, ono. Tako. Imam ja još uvijek takvog belog luka i pokušavam ovde na Avali da napravim neku mikro sredinu za opstanak, kako bih ja rekla. Da imam osjećaj da jedem zdravo. Inače, nama je zatrovan vazduh, tako da i ovo što mi sadimo, ovako što posadiš, nažalost, nije zdravo. Ali, taj utisak koji imaš kad jedeš hranu, nekada je mnogo važniji od samog kvaliteta hrane. Znaš kako kažu, društvo je isto važno kad jedeš. Kad jedeš sam, ne prija taj obrok. Evo, pijemo kaficu nas dvoje danas i već mi je ta kafa lepša, ima fini ukus i uživam u njoj. Zato što je s nekim? Jeste. Bitno je društvo. Tako da to što tvoje srce tako trokira, kako ti kažeš, lupka, lupka, može biti da je zato što još uvijek nisi doneo odluku ko će taj neko biti, sa kim ćeš se buditi. Znaš što je moj muž meni rekao? Njemu je savjet da li da se oženi dao njegov najbolji prijatelj koji je imao tada 70 godina. A šta mu rekao? Rekao mu je. Ako je ona, za mene, on je rekao, upoznan sam jednu devojku, to je ta. I mislim da je to ta i ne mogu više da tražim, ništa više od života. Ja, a samo jedan dan me poznavao. A taj, on je inače profesor farmakologije bio, kaže, znaš šta? Ako kad je pogledaš, kažeš, hoću svaki put kad se probudim da vidim njeno lice pored sebe, da se budim pored nje. I kad je se probudim ujutru, da im bude drago što vidim te obrise lica. To će biti dobro. I kaže, ja tebe onako pogledam i kažem, ma kako da neću, hoću da je gledam svaki dan.
I tako se oženimo. Za dva dana poznanstva. Za dva dana poznanstva. Drugog dana me je zaprosio. Ja sam se uplašila, naravno. Nisam htjela da se udam. Ja kažem, čekaj, da ne bude ubi me prejaka reč. Nemoj sad ništa. Sačekaj malo, razmisli ti. A već mi se dopada, ma vidim ja čovjek stamen, dobar. Da. Pa da, pitanje je da te nije zaprosio odmah, pitanje šta bi ti mislila o njemu. Ovaj je malo kila, malo ovakav, malo onakav. Ne, ja sam i tada pomislila ovaj mnogo brza. Ovaj brzo donosi odluke, a sve što je brzo, to je i kuso. Da, a posle? Posle se ispostavilo da on jako dobro sve parametre odmeri. Vrlo brzo reaguje. E, ali znaš čega se ja plašim sad, iskreno da ti kažem? Ja se plašim sad kad ja nađem tu koja mi odgovara. Da ne ode ona. Neće. Svaki put kad se plašiš, to će ti izmaći. Nemoj se nikad plašiti. To pravo će ostati pored tebe. Ako je prava, ona će ostati. Ja i parking mesto kad tražim. Ja ne očajavam. Kaže, jao gužva, ne mogu da se parkiram. Ja ne očajavam. Ja kaže, moje parking mjesto u mene čeka. Moja drugarica sedi pored mene i ona kaže, kako si tako mirno? Pa tako, evo sad ćeš ga vidjeti, ja? Evo ga, parkiram se. Prema tome, u životu ništa grčevito ne traži. Nego samo reci, moja žena mene čeka, ona je tu negde. I pojavit će se. I ona se pojavi. To je tako. Ali to shvatiš kad ovako zađeš u neke godine kao ja, a kad si mlad, onda sve hoćeš da bude odmah i sad, onda si, naravno, padaš u očaj ako sve nije onako kako si zamislio. Polako, sve bude. E, ali sad, zamisli još da umeš da spremaš, da umeš da kuvaš, na primjer, ti si iz Niša tamo. Kako pa, Niš lika koja ne zna da kuva, to ne postoji. Razumeš, to je po defaultu tako. Sve kuvamo fenomenalno. Ti kuvaš? Tako je. Ja kuvam, da. Pa čekaj, kako tako si doterana i kuvaš, to ne može. Tako kuvam. Uvijek sam doterana. Čak i kad kuvam. I kad grabuljam lišće u dvorištu, stilizujem se. Imam boje, neke tako. Takav sam tip. I mislim, to je mene moja baba naučila davno. Rekla je, uvijek izgledaj onako kao da će neko slučajno da naiđe i treba da te vidi i treba da mu se dopadneš. Ja kažem, pa kako to moguće? Kaže, moguće je. Nikad ne izlazi. Ja nikad nisam izašla pred svojim mužem. Mene moj muž nikad nije video sa viklerima na glavi. A uvijek imam frizuru. Pa ti ne znaš sad ko će da naiđe. Čim on negde ode da radi nešto, ja namestim viklere, odmah sredim kosu, namontiram se što on kaže i dobro, spremna sam. Možda sad naiđe isto dama, par excellence, na primjer. Isto sad... Glumica, na primjer, neka možda najde. Možda. I to divna, slučajno. Najbolja glumica. Može, eto, da se desi. Ali ti sigurno, zato što znam ja, za to treba mnogo vremena, mnogo tu veštine treba. Tamo teleći repovi ti u Nišu, to je specijalitet. To su, jeli, oni rimski legionari, ja mislim. Jel' tako? Čini mi se, nisam sigurno. Jeste, rimska vojska koja se povlačila. Ali ti teleće repove imaš kao specijalitete u Nišu. Pre bih rekla juneće repove, jer su bolji od zrelijeg mesa. I bogatiji mesom juneći rep, debeo. Znaš, tele ima tanak rep. June ima deblji rep. To je najslađe, najmekše meso. A znaš kako znam? Kako? Tako što sam ja kafeđijska ćerka. Ćerka jednog kafeđije, u stvari. Pravilnije rečeno, moj otac imao čuveni restoran i tu se kuvalo i tradicionalna jela, naravno, ali preniški roštilj i naravno jela ispod sača. I ti juneći repovi su se upravo pravili ispod sača, u pari. Ta se junetina dugo kuvala. I to je kad se lepi za prste ona junetina. Kad to bude, raspada se i odvaja se od centralne kosti, one iz repa, e tad je gotovo. I to puno povrća unutra. To je prelepo. I mislim da su juneći repovi pomalo zaboravljeni. Škembići u saftu, juneći repovi. To se ranije mnogo, mnogo praktikovalo u restoranima. Sa tima da obiđeš pola Beograda, ti nećeš naći takav specijalitet kao što je juneći rep. Ćevapi su mi ovde.
Jeste. Ovdje ćeš naći sarajevske ćevape, naći ćeš sarajevske pite, naći ćeš sve nešto iz drugih krajeva, ali nećeš naći ono što je tipično za srpsku kuhinju. Je, znaš? Ja to nisam te teleće repove jeo, ja ne znam, ko zna odkad. Odlično su, sad ćeš vidjeti. Idemo, idemo da pokazat ću ti kako spremam teleće repove, da ti ponesem neka kafeću. Neka ja ću kafeću, nisam još završio. Sad ćemo da spremamo, treba vremena. Stvarno? Sad? Naravno, sad. Pa gdje te našo, Slobodan? Svi za Niš, svi za Niš, dođi i ti da vidiš. Srce voli i ne prije, tako žive sve mišlije. Koliko treba vremena da se naprave telefine? Treba da se kuvaju, boga mi, dovoljno, dosta dugo, ali da budu mekani. Ali ću ja to rešiti na jedan praktičan način. Dobro. I to je čudesni ekspres lonac. To znaju naše domaćice. Otkad ovo nisam vidio? Jer je to stari lonac i vidiš, to je onaj pretisov stari lonac. Jer repovi mora da se dobro skuvaju, a da sav saft od repova ostane unutra. I sada pogledaj, kad možeš da praviš ovakav juneći rep? Evo da tvoji kamermani to lepo snime. Samo kad imaš Milana mesara koga imam ja u Vrčinu, pa on ga iseče, je li tako? I pogledaj, ne samo što iseče, nego što on to napravi, što uzme, to june mora da bude repato. Ja, razumeš? Pa da, verovatno je i dobro mu meso, znaš, on mora da ga hrani kako treba. Taj Milan je jedan dečko, jedan mesar fenomenalan. Dobro. I ja obožavam njega, uzajemno se obožavamo, zato što ja volim sve njegove specijalitete, to što on meni nabavlja od mesa. Zato što on isključivo radi, mora dobro da se posoli, i isključivo se to radi, znaš, o junadi koja je tovljena na našim obroncima okolnim, kosmaja, mladenovca. To je paslo, paslo. To je paslo, travu, i to je bitno. Bitno je da poreklo mesa znaš, ako je moguće danas, da znaš poreklo svega što jedeš. Vidiš, ovo su sad manji komadići i ja ću njih, ja sam ove krupne stavila dole, gdje je najviša temperatura. Da bi mogli da se skuva jedno. Tako je. Ali koliko je? Ovo je lonac od moje babe, koristila ga moja mama i koristim ga ja. I uspjela sam da ga sačuvam, jer obično na njemu strada ovaj ventil naš. Evo vidiš. Pa ja se sećam tog lonca. Sećaš, pa kad krenu... Tako je. Mene, ja zaspim uz taj zvuk. Tako je. Samo što ja sada, izvini sam ovdje da stavim ovo, ja sada imam ovdje moderan šporet, koji je indukcijski, ma da, to ti je. On u stvari valja i brzije za mnoge druge stvari. Znači, uvek nalivaš repove hladnom vodom. I ono što je ovdje jako važno, ova voda koju mi sad nalivamo repove je moja voda, odnosno arterska voda sa 150 metara dubine, jer ja ovdje imam dva arterska bunara. To je domaća voda. I grejem se na vodu, na tu artersku vodu. Vidiš kako je kod mene veliki prostor, a sve je toplo i prijatno. Ovdje je sada jako važno ne sipati mnogo vode. Voda ne sme da kako pređe... to znaš? Pa gledaš. Voda ne sme da pređe 2/3 lonca. To je opasno. Lonac da ne eksplodira. Znaš, evo, mora da ima prostora da se razvije para. Evo. To I je. To se u stvari kuva na pari. Tako je. To se. Ali ništa od toga što skuvaš, je, znaš, ovako s tim repovima ništa nećemo baciti. To će se kuvati da se pomoča. Tako je. I pogledaj sada. Ja ću tu samo staviti malo nekoliko čenova belog luka i pronaći ću ja ovdje. Uzet ću odavde, iz mog kredenca. Vidiš, ovaj kredenac od moje prababe. Ovaj? Tako je, a od babe radio. Vidiš kako je to. Ovo su brkovi moga dede.
Evo ko je? Ja. To? Grb porodiš, jeste. U Veneciji je rađeno staklo i to su brkovi moga dede. Pa kako je, ko je to prezime? To je čuvena porodica. Tako je, čuvena porodica. To su Pejčići po mom ocu, po majci Tošić. Danas mi je majčina Slavavki. Sveti Dimitri. Kako? Da, tako je, Sveti Dimitrije. Tako je. Mislim da me Sveti Dimitrije nekoliko puta spasao. Evo, stavila sam lorber. O, imala sam baš jednu saobraćajnu nesreću, baš u vreme, baš na dan. Ovaj. I ostala sam živa, automobil totalna šteta, neki džip je prešao u krivini, u Grdeličkoj klisuri na mene. Ne, opušteno. Nisam, imam ovamo biber drugi, ali ću ovaj taze sad otvoren staviti. Malo bibera, znači malo belog luka, malo gledaj, bibera i malo lorbera. I to je sada... To je lovor, to je tako? Jeste. Imam ga u dvorištu. Inače i berem taj gde u dvorištu? Lorber. Ovde u dvorištu, ovde, kod u sebe? U dvorištu, kod sebe, da, u bašti. I on uspeva. Mora samo zimi da se malo zaštiti. To je to. I sad ćemo ovo zatvoriti. Zatvorimo. Tako je. Samo da te pitam. Lonac, ja sam vidiš tuo ovu iglicu? To je najčešće strada. To najčešće strada kod ovih lonaca. Evo ta iglica, mora pažljivo sa njom. Evo. Evo, vidiš? I sad stisneš i to je to. Sad mi ovo nosimo u podrum, u moju letnju kuhinju, u pravi stari šporet da se to krčka. I teško je, mogu ti reći. Boga mi je dobro. Čekaj, samo da te pitam. Ja sam čuo, pošto se ti baviš srcem, da je voda jako bitna za srce, koja voda se pije. I voda i jaka meso. Tako je. Mora meso se jede, je li to tačno? Meso treba da se jede u ograničenim količinama. Sve što je umereno je dobro, Marko. A če, koliko ograničenim količinama? Ja ću da pojedem jagnjetinu svaki dan da jedem. Pa ne možeš da jedeš i ne treba. Ali mogu li da mešam? Jedan dan jagnjetinu, jedan dan junetinu, jedan dan teletinu. Možeš da mešaš. Suština je da jedeš ono što ti prija i to je najbolje za zdravlje. Pa dobro, ali što da radim ja? Ne možeš svakoga dana da jedeš meso. Pa meni prija svaki dan meso. Ako svakoga dana ti prija meso, onda su te količine ograničene. Recimo da to bude količina od 200 grama maksimalno mesa ili 100 grama. 200 grama? Pa porcija jedna je 300 grama. Ne. Za jedan ručak, za jedno jelo. Ne mora, 200 grama može biti. To je dovoljno. Mnogo je pametnije i bolje jesti bujone, jesti čorbe, supe, našu tradicionalnu hranu. Pa ni naši preci nisu jeli svakoga dana meso. Znaš, meso se jelo vrlo retko. Uglavnom se jelo povrće i eto, kad pođe na njivu, ponese komad slanine, belog luka i to je nešto što čitav dan mu drži sitost. Zavisi koliko radiš. Ako se baviš ovakvim poslom, kao što se mi bavimo intelektualnim poslovima, ti ne trošiš mnogo energije i ne treba da jedeš količinski mnogo, niti da unosiš i mnogo masti i mnogo šećera, jer to treba potrošiti. Kad ja vidim ovakav teleći rep, ili kad vidim jagnjeće pečenje, ili kad vidim sarmice, samo mi reci kako ja da stanem na 200 grama? Ne, pa niko to ne meri. Ti svaki dan ne gledaš teleći rep. Evo sad jedeš juneći rep kod mene i ko zna kada ćeš ga jesti. Sigurno je da ćeš jesti onoliko koliko ti prija. I to što ti prija, to je prava mera. A šta je dobro za srce? Znaš šta, kad bismo o hrani govorili kao nečemu što je jako dobro, ja bih ti onda rekla, pa znaš šta, možda je nekada bolje gladovanje, ne previše hrane. Suština je u raspoloženju, suština je u tome da li si, kakav ti je život, da li si srećan, da li si zadovoljan, da li si slobodan, da li se osjećaš slobodno. I ono što je mene naročito zabrinulo, porast kardiovaskularnih oboljenja kod nas je krenuo sa uvođenje potrošačkog društva. Toga da tebi stalno nešto treba, da ti stalno nemaš dovoljno, da ti stalno mora da juriš za još nečim, još ovim i još ovim. I to je, nažalost, izazvalo taj stres, u stvari. Je negde, kad je hrana u pitanju, mnogo značajnije utiče na srce. Možeš jesti potpuno zdravo, možeš se hraniti umereno, možeš biti umeren u jelu i piću, ali ako si u stresu, ništa ti to ne zna. Za srce je bitno takođe imati i kondiciju. Srce traži da ga opteretiš, ali ne previše.
Ja radim dosta u bašti. Fizički? Radim fizički. Ko radi u bašti? Ja. Ti? Da. Ovim rukama, vidiš. Da, radim u bašti mnogo. Ići ćemo da beremo luk za repove. Hajde da nosimo repove, neće se skuvati, treba mnogo vremena, Marko. Evo, nosim ja ovo. Samo da ti kažem, ovo mi je mnogo, kad si rekla za slobodu, da li se osjećaš slobodno? Tako je. Jer to znači da, ako se ja ne osjećam slobodno, da to šteti mom organizmu. Šteti tvom srcu jer ti stvara napetost unutar organizma, unutar krvotoka i tvoje srce reaguje. Srce je organ koji reaguje na sve emocije. Nisu pesnici pisali pesme o ljubavi, zaljubljenosti srcu koje pati. Srce zaista pati kad nije nešto kako treba. A naročito kad nemaš tu slobodu da živiš život onako kako želiš. To je teskoba. I srce ne voli teskobu. I te teskobe, nažalost, pogotovo kad je krenula ova pandemija, čudesna, poprilično eksploatisana u smislu zastrašivanja na globalnom nivou. Ne treba živjeti u strahu. Znaš, i crkva propoveda da je strah čovjekov najveći neprijatelj. I to je jedna velika istina. Ako se plašiš bilo čega, možeš se plašiti roditelja, recimo deca, možeš se plašiti komšija, možeš se plašiti države, možeš se plašiti policije, možeš se plašiti bilo čega, možeš se plašiti mraka, ne valja. Ne valja jer strah stvara, također produbljuje taj osjećaj teskobe. Ti nisi slobodan kad si uplašen. Jer ti mora da se stalno kriješ. Stalno da to potiskuješ u sebi. To srce ne voli. Zato ekstrovertne osobe. Osobe koje, kao ja recimo, govore šta misle. I kažu šta osjećaju. Jednostavno. Rasterete svoje srce. Je, znaš. Međutim, oni koji imaju mnogo emocija, koji imaju visok stepen empatije, također kao ja, njima srce strada. Suština je naći meru. I uopšte u životu je suština naći meru. Ako uspeš da nađeš meru, ja vrlo često preterujem. Ali kad preteram, recimo, u nečemu, ja onda kažem, sutra malo smanjiš. Ako preteram u radu, sutradan odmaram. Osluškuješ svoj organizam i svoje telo. Mi smo zaboravili, Marko, da osluškujemo sebe. Jer mi stalno čujemo sve okolo. Mi čujemo sve što nam se servira, što nam se stalno, pa i putem medija, što nam se daje. Ja volim što si ti danas došao kod mene, zato što mislim da ćemo poslati lepu poruku da se uživa u hrani, u piću, u druženju, jer to je u bliskosti, jer to ti hrani dušu i hrani srce. Lepa emocija. E vidiš, ja sad, na primjer, plašim se da mi nećemo stići da ovo stavimo dole. Mi da se plašiš. Ja se osjećam slobodno kad pojedem jedno pola kila. Ajde. Jagnjetine. Ajde da spremamo. To je ta moja sloboda. Danas rekovi. Kako? Danas repove spremamo. Danas repove, da. I sad da ja ne bi patio, mi moramo odmah da stavimo ove repove dole. Idemo u baštu. U baštu? Idemo u baštu, da, ima mladi ljudi tamo. Čekaj, levo ili desno? Levo. A šta ćemo u baštu? Levo je bašta. Idemo u baštu
U bašti imam sada mladog luka. Znaš, kad vadim luk, dobro, onda ostavim neki luk. Dobro. Ostavim neku glavičicu koja je manja. Dobro. Da ostane u bašti. Dobro. I onda, idemo sad, viš kako nam je kiša. Ajde, ajde, čekaj. I onda ona u bašti, ta glavičica poraste, pusti perca ponovo i bude zelena. Dobro. Je, znaš? Dobro. I sada beremo taj luk. Taj luk. Mladi luk da ubacimo na kraju u naše juneće repove. Čekaj, ovo je sve tvoja baštica? Pa to je mala baštica, imam ja veću bašticu tamo. Drži. Šta mala, čoveče, vidiš ti koja mala je ovo? Je. Ovo je mala bašta, tu je samo paradajz i luk, malo luka i paradajz. Pa ovdje ima hektar, ništa. E, i pogledaj kako je divan. Evo vidiš. Uf. Vidiš taj lukac? Evo ga. Pa čekaj, to ćemo sada jedemo. Samo ti meni drži kišobran. Držim. Tako je, mladi lukac koji je izrastao iz onih glavica. Pa ko to sadi i obrađuje? Pa ja, čoveče, pa to je rekreacija. A čekaj, ja šta god pitam, ti radiš. Pa, kako rekreacija? Znaš šta? E, ja sam čuo da je luk dobar za srce. U ovoj kući najčešće, kad vidiš ove poslove baštovanske, to radim ja. I to mene odmara. I to mene, pošto radim težak posao sa ljudima koji su bolesni, meni ovo mnogo prija. Ovaj rad u bašti meni jako prija. Vidiš taj mi je ostao, Lukić. Ne diraj ga, ne diraj ga. On će da porast. On se opire, treba niže da se uhvati, klizi zato što je kiša. Vidiš? A ne, nego blatnjave, ublatnjavit ćeš ruke. Nema veze, moje ruke. Znaš kako kažu, ruke se operu, ali obraz ne. Obraz se teško pere. Ajde sad idi po travi. E, idem ja po travi. I mi sad idemo da... Šta je? Da spremamo taj... Prilog, čekaj ovaj da izvadimo, vidi kako je. Ajde, ne, jer on će da propadne ako ne. Neće da propadne. Ne treba ništa bacati. Svaki dan ja naberem sveži. Znaš šta su najslađa? Perca. Perca, ja volim. Tako je, ova perca, što su ona lepa sa jajima, fenomenalna. Snežo, pa čekaj, a šta ćemo s ovim blatom? Pa peremo blato, čovječ. Dobro. Ne jedemo još uvek blato. Samo stari kur. Iako smo u blatu. Vidi ovo, samo pijete kafe, čoveče, pijete kafe, A je dobra kafa za srce? Nije dobra. Kako je? Jedino je dobra kao diuretik. I ništa više? Da. A šta ćeš? Moramo nešto i od poroka da koristimo. Pa to, za nešto je dobra. Mi smo nabrali dosta luka, zato što će nam doći gosti, pa ćemo imati salatu, pa lukac uz pečenje, pa lukac uz repove, pa da... Dolaze nam gosti. A čekaj, zašto ovo? Zašto luk ovaj konkretno ide? Vidiš, konkretno ide za repove. Mi smo juneće repove stavili da se kuvaju. Znaš kako zovu ovaj luk? Ovaj konkretno ovaj, vidiš? Kako? Bik. To je muški luk, ne vredi dve pare. Znači, zato. Čekaj, što stani. Kako ne vredi muški? Tako, kako može muški da ne vredi? Muški luk, ne vredi. Stani, čekaj polako, nemoj mi muškarca. Veruj mi kad ti kažem. Nemoj da nas diraš. A što ne valja? Kad vidim da mi je u arpadžiku, u onom luku što mi je seme, arpadžik, tako se zove seme luka, kad vidim da ima mnogo tih bikova, tih muških lukova, oni izbace gore seme i ne mogu da se koriste. A čekaj, a kako ga poznaješ? Pa poznajem ga tek kad izraste. Pa vi ste velika varka, vaš čovjek ne može upoznati. Uglavnom, ne znaš koliko smo prešli uglavnom nikad. Uglavnom ima tih, pa ne znam se, da, uošte vam se kilometraža vraćam, ne vidim. Vraćamo sat. Tako je, vraćam. A kako ga prepoznaš, Snežo? Znaš kako, on ne formira glavicu, on ostane mali ovako i ne formira ovu glavičicu, nego je takav tvrd i ne formira glavicu. Ova glavica, ona spadne, ono, jel tako je, sleti tako i onda je pravi. Spadne. A koji je ovo? Je li ovo ženski? Ovo je ženski. I viš kako je lep. I mekan, divan, i ukusan. I šta ide sad? Ovo je tvrđi. Mi sada ovaj lukac, znaš zašto ja sad ovaj lukac koristim? Zašto? Ne zbog glavice, koliko ga koristim zbog perca ovih. Zato što su ta zelena perca prepuna bioflavonoida. Čega? Bioflavonoida. To su ti jedinjenja koja su antioksidansi. A šta to znači? To znači jako dobra za imunitet, jako. I kad bi mame, deci ovako perca pržile sa jajima za doručak pa slaninicu, to je najlepše nešto što možeš da pojedeš. Pusti me zeleno. Jer razumeš, ima i gvožđa,
Ja sada neću da ovde kuvam na način kako obično kuvam. Jednu stvar sam potpuno zaboravila. A to je, ja kuvam uz višnjevaču moga muža. On sad samo štuca tamo gde je, jer ga ja pominjem, a stvarno, možda bi ga i ostavila da nije te višnjevače. Au! Pravi višnjevaču neverovatnu, Marko. Ti si probao višnjevaču našu? Pa, jesam. Da. Nisam samo višnjevaču, probao sam... I dunju. Ta višnjevača. Probao sam i kajsiju. Da. Probao sam i avalamicin. Avalamicin. Ima on dušku, dunja i kruška mešana. Rakija je tu najviše volim da pijem. Vidiš ovo malo kad mi ovako odletina u bluzu, ja to malo isto sperem, ništa ne fali. I šta ja radim? Obično kad ovo radim, a hoću da budem lepa, hoću i kujni da budem lepa, da budem doterana, ja imam tu razne keceljice. I jednu sam specijalno koristila kad me upoznao muž u kuhinji. Dobro. I on je zaljubljen u nju, ali nje nema sad tu. Stradala je, jadna, toliko je bilo u upotrebi. Ovo je sad jedna druga, nebitna je. Samo je bitno da ja ovo kad perem ovako i kad radim, da ja budem malo da zaštitim svoju garderobu. Znaš da vežeš mašnicu? Čekaj, pa ne znam. Vezuj mašnicu. Ja znam mrtvi čvor. Nemoj mrtvi čvor, ne mogu skinem kecelju, ne bi baš mogla budem konstantno u kecelju. Pazi, to je čovek koji ne voli da radi ono što mora da radi, radi samo ono što želi. Šta to ja znači? Sam ga pustila, pa to znači ima toliko slobode da radi u životu što želi, a ima i takvu ženu. I on onda lepo radi ono što želi. Kad on radi ono što želi, to je neverovatna stvar. Uvek je bitno da radiš ono što želiš. Ja volim da radim u bašti i moje povrće raste neverovatno. I paradajza i svega, zimnice imam mnogo. Ja sam čuo da od jednog nekih ruskih tamo lekara, ja sam čuo da čovek ne jede hranu, uslovno rečeno, nego jede informaciju. Tako. Je li to tačno? Tačno. Jede ljubav. Jede ljubav. I jede informaciju iz hrane. Tako da ti lepo meni sipaj višnjevaču. Dobro. Da li imaš čašicu? Uvek mi je pri ruci. Čekaj. Moja čašica u kuhinji. Sipaj, a ja idem dalje. Čekaj. On ovo radi iz ljubavi, je li tako? Iz ljubavi pravi višnjevaču. Ta višnjevača nije obična. Samo jedan trenutak. Ukrozi mi čašu. To je moja čašica. Ovo je moja čaša. Tvoja čaša. Da. Pošto sam ja iskusan. Ženska čašica, aj nema veze. Čim piješ višnjevaču? A prešla si na višnjevaču, znači. Živjeli, Marko, dobro mi je došao. Pije kao Rus. Znaš kako je to dobra izreka? Jel da je lepa? Ja uživam. Kao Srbin, ja sam pridržao šajkaču. Zašto je ovo bitno? Zašto? Bitno kad kuvam. Mnogo bitno. Zato što mi popravi raspoloženje. I ja sad mora da ovako to radim. Vidiš mast? Svinjska mast. Lepa. A čekaj, stani, kako mast za srce? Zakoljem dve svinje. Dobro. Zakoljemo u toku godine. Gajimo ih. Čuvamo. Sadimo kukuruz. I prekrupu i lepo ih hranimo i berem travu im dajem i zaista je to meso lepo. I svinjsko meso je inače na lestvici razvoja životinskog sveta. Dobro. Po enzimima koje sadrži svinja je životinska vrsta koja je najbliža čoveku. Mi smo nekada davali insulin, svinjski insulin ljudima, taj suilis, takozvani insulin, davali ljudima upravo da smanjuju nivo šećera. Pa da svinja najbliža čoveku. Pa jeste što hoćeš od svinja. To meso je za nas lako svadljivo i naravno da je lepo jesti svinjetinu. Kako nije? Za one koji jedu meso, jel tako? A ja sam pobornik toga da čovek da ne treba da jede meso ne bi imao očnjake. Šta sve treba da stavimo? Šta? U ovo jelo sada. Znači, repovi juneći su skinuti sa plotna i hlade se. Dobro. Sve što imaš od povrća uzmeš. Sve što imaš od povrća, evo vidiš, obavezno jedna ljuta papričica i obavezno slatke paprike, divne, vidi kakve su. Evo ih. Dobro. I dosta luka. Dobro. Evo, recimo četiri
glavice. Pa pet. Znaš zašto? Zato što ću staviti dosta i mladog luka. A dobro. Pa ne treba više od ovoga. Sve što sam iseckala i sve što sam ljuštila povrće, to je sve otišlo kokama. Imam koke nosilje. Sada uključujem šporet i... Pa što, podgajiti svinju? Tako na, je. Najjednostavnija stvar. Ona pojede kora od lubenica, leti, dinja. Jede sve što ostane od hrane i ništa ne bacim. Pa, svinja. A kokice, imam jaja sveža svakoga dana. Lepa jaja, što naročito uzmeš jaje toplo iz kokošara. I onda ispržiš jaje na obrok. Kažu da je jaje najkompletniji obrok. Jeste. Je li to tačno? Jeste, sadrži sve. U suštini što je potrebno čoveku. Pa to je hrana za, bukvalno za embrion, jer se on razvija u jajetu. Žumanac sadrži ono što je u jajetu najkvalitetnije, a ono što je dobro za našu krvnu sliku. E, a vidiš ti povrće. Povrće koje stavljamo i u tome će se onda krčkati još malo. To je luk. Dinstati. Ne. A šta je to? Ovo je... Koren peršuna. Koren paškane. Peršuna. Ne, koren peršuna. Pa zar to nije isto? Ne. Dobro. Pomiriši koren peršuna. Uf. Evo, nemamo danas paškana to ovde, imamo koren peršuna, imamo koren celera. Evo, ja se ceckam te koren peršuna. Peršun je inače odličan diuretik, dobar uroantiseptik. Šta to znači? Za upale mokraćnih kanala, od vajkada su naše žene kuvale, je tako, deci, sebi, mužu, kome treba. Peršun, čaj od peršuna. Dobar za upalu mokraćnih puteva. Ima i antiseptična svojstva i diuretska svojstva. Znači, mokrenje pospešuje. On se teško prži. Šta je, molim te, možeš na srpskom da mi kaže, šta je antiseptičko, šta je... A, pa deluje protiv bakterija, pa to koje ome, se razvijaju u mokraćim kanalima. Za celer već znaš da je fenomenalan, da je zdrav. Kad sam bila u Engleskoj, videla sam neverovatnu stvar. Kod nas se to ne praktikuje. Englezi jedu onaj celer, one štapove celera, no i to za vreme ručka grickaju, kao što mi grickamo grisine. Grickaju štapove celera, one stabljike celera. I to je salata. Kao sveži. Kao sveži celer. Znaš kako hrska, on onako kad oni njega grizu. I njima to ništa ne smeta. I naročito rukom to drže i grickaju te štapiće. I to im je salata. Kao mi nekad šargarepu. Kao mi šargarepu kao deca, a naročito sada, mislim, šta god da grickaš, uvijek je lepše. Ti vidiš kakva je moja kuhinja. Moja kuhinja od prirodnih materijala isto. Velika. Imam hrastovu ploču na kojoj isto mogu da seckam. Ne moram da seckam na daščici, mogu na hrastovoj ploči. Ali onda mora da je premazujem uljem. I na njoj mesim pitu. Evo ja pečem i pitu u rerni. Na njoj mesim pitu, pravim pogače. Tako. Mislim da sam sebi svoju kuhinju napravila po svojoj meri. Znaš, svaka domaćica sebi pravi kuhinju po svojoj meri. Ono što pravoj znači domaćici... A šta znači po tvojoj meri? Po mojoj meri je da bude prostrana, jer ja sam... Kako da ti kažem? Voliš da se razmašiš. Rasna. Volim rasna. Da imam prostora, ne volim usko da bude, da se sudaramo i tako. I šta je mnogo važno? Vidiš da sam ja celer i koren peršuna stavila da se prže prvi. Probaj papriku. Paprika je slatka. To je paprika iz moje bašte. Ona je preslatka. Ima dosta šećera. Ima mnogo bioflavonoida. Ova njena boja, ovako crvena, je divna. To su pigmenti koji deluju protiv kancera. I zato treba jesti povrće. Što više povrća. Treba. I malo ga termički obrađivati. A pazi, suština kod povrća jeste to. Povrće možeš termički da obradiš koliko hoćeš i neće izgubiti minerale. Oni se ne gube termičkom obradom, zagrevanjem. Ali voće, to nije slučaj sa voćem. Znači to što pravimo kompote, što pravimo džemove, to je bukvalno uništavanje voća, ali smo navikli tradicionalno da jedemo džem. Ajvar. I mi operi još jednu papriku. Hoću ajvar. Nekako su lepe. Pa i ajvare, uništimo mu vitamin C potpuno, ali ostanu minerali. A naročito ostane taj predivni ukus ajvara. Ono što se teže dinsta, to se stavlja ranije da dinsta, znači korenje, ovo što smo stavili u mast, evo, se malo teže dinsta
I zato treba da se udinsta prvo. Sad ćemo ovo staviti da se dinsta. Gde mi je poklopac? Evo ga. Evo. Evo. I to će se tako dinstati. Papriku si mi stavio, odlično. Inače sam ja u restoranu svoga oca radila i spremala. I moja mama je bila fantastična domaćica, mnogo je lepo kuvala. I naučila je i mene kuvanju. Tako da volim da kuvam. To što je najvažnije, volim da kuvam. Ako ne kuvaš sa ljubavlju, obrok za svoje goste, za svoje ukućane, to nema taj ukus, Marko. Je, znaš, najbolji začin za svako jelo jeste ljubav. Kad uneseš ljubav u bilo šta, zato kad sam ti govorila o višnjevači, ona je fenomenalna, zato što moj muž nju pravi sa ljubavlju velikom. Stavlja cimet, one štapiće cimeta, pa on sad promeša, malo promuti one višnje, pa vidi da li je to dovoljna gustina. On inače izvadi višnje iz nje. Bavi se. Bavi. Pažnju udeljuje. Tako je. Kao i ženi. U ovom svetu, pa zašto da kažu, ti po ženi možeš da vidiš kakav joj je muž. Prema tome isto i po mužu vidiš kakva mu je žena. To je, slušaj, Snežo. Mi smo jedno drugom ogledalo. Tebi je muž odličan izgleda. Zato što je tvoj drug. Ali dobro. I ja kažem da je dobar. Mogu bi da bude i bolji. Ne treba mnogo hvaliti muža. To je pogrešno. Potpuno pogrešno. Da se ne ponese. Decu i muža nikad ne treba hvaliti. Kad su i grčmođe, povrće, ono što sam spremala, vidiš kako je to imalo lepu boju, dobro, sve što sam očistila i dodajemo. Šta sad radimo? Ajde, teleće, ja ću da repove, pogledaj. Kako naši, evo, ja gosti, a ja odlično poznajem goste koji danas dolaze na ručak, vole jako mnogo koščice. Ček. I oni glođu te koščice i to je prelep ukus. Ceca, znači, naročito, glođu se koščice. Da. Ceca mi je zahtevala da ne skidam s koščica, isto i Slavko, moj prijatelj Slavko, tako da i Ljubinko, svi oni vole ovo ovako repove. A ja? Sa koščicama. Ti voliš svakako, ja bih rekla da ti voliš teleće repove i da tebi nije prvi put da to jedeš. Izvadit ćemo ovaj lorber, da ne bude previše lorbera unutra. Da, dobro. Evo, jer to se kuvalo tako. Ali znaš šta je najvažnije? Kaže da je lorber dobar za kosti. Jest. Za zglobove. Jest, za zglobove. Pogledaj ovo, vidi. Šta je u stvari najbolje? Šta? Najlepše. Čorbica. Vrati ti tu čorbicu unutra, čoveče. Jer vidiš, to ne sme ni kap te čorbice da ostane. A svi bacaju tu čorbu, Snežo. Ne, to je najlepše, sve iz repova, iz kostiju, izašlo tu. Mi smo bukvalno kosti. Ti kao da si bila u onoj čuvenoj kafani Amerikanec u Nišu. Čuvena kafana. To su svi glumci dolazili, to su lumpovali, to je bre... U restoranu bilo, moga oca... Ko da je tvoja kafana? U restoranu moga oca su dolazili zaista i glumci, između ostalog. Nije bilo filmskih susreta da ne bude naš restoran pun glumaca. I naravno muzika. I naravno, uvek smo se družili sa umetnicima, glumcima. Promešaj još malo to treba. Ne treba više da se promeše, da mi se ne raspadnu repovi.
Još to voli da se meša, zato se on neće oženiti. On sve ženama se meša u posao, pa ne vole žene to. Znaš ti to, Marko, mora da naučiš da ponekad kad žene i greše, ništa tu više nema meša. To se sada... Žena i kad greši, ona je u pravu. Kad greši, ona je u pravu, da. Ti samo kažeš, jo, ti si najbolja. Najlepša si. Najlepša si. Najbolja si. Tu najlepša si, to se podrazumeva. Samo da ne govoriš jedina si, jer to ne veruje ni jedna. Ne, govoriš ti sve, da li one veruju ili ne veruju. One se prave da ne veruju kao veruju. E, vidiš, evo, sad ćemo malo taj peršunčić da oborimo dole. I to je sve. Pogledaj juneće repove. Kako su dobri. Testeninu sam skuvala već i to ćemo poslužiti gostima uz testeninu. Imam nešto, malo moram dodati. Moj sušeni bosiljak u prste malo sušenog bosiljka. Znaš, ne sme onda preuzme sve te mirise repova. I origano, eno možeš vidjeti kod mene tamo još origana. Još ga nisam sasvim obrala i osušila. Mrvicu origana. Evo. I, to je suvi začin, dolazi na kraju. Imamo ovdje bibera. Malo. E, pa ne možeš bibera čekati. Sada malo i mlevenog bibera. Mora da bude začinio. Ti jedeš pitice moje. Ne, zašto? Ja nisam ni primetio, bo. Ja, vidim ja. Ono, sama mi ruka, ja ne... Jel ti sama ruka? Ja, izvini, molim te. Pitice. A ne mogu sad ovo bacati? Nemoj, nemoj. To je pita sa zeljem. Zelje iz bašte. I pita sa zeljem. A gde si kupila ovo? Sa divljim zeljem. Kako kupila, čovječe. Ja sam znala da ćeš ti da doćiš. Pite sa zeljem, sa sirom i sa krompirom. Ajde. Ja volim krompirušu. E, sa krompirom nisam probao. Probaš, moram probati. Probat ćeš, kako ne. Evo, i sad su tople. I sada naši gosti samo što nisu stigli. Evo, to je to. Kraj. To je kraj. Ovdje nam je testenina i sve je gotovo. Ukrčkati samo nekoliko minuta. I gotovo. Da se sjedine ukusi. Jer znaš, da se sjedine ukusi povrća i ukus ovih repova junećih. A kad se sjedine ukusi povrća i junećih repova, a tu je ona čorbica, ona vodica u kojoj su se repovi kuvali, dobro, to onda bude fenomenalno. Znači, ključ je u čorbici. Tako je. Sve što je izašlo iz junećih repova iz kostiju, to mora da se vrati unutra i mora da bude unutra. A sve što padne van šerpe, to ode u usta. I zato sam ja ovako bitka. Ne znaš? Zato što jedem. Vi, ajde živjeli sa zeljanicom. Živjeli. Lepa je. Jel da? Ali ti se sviđa? Ne postoji ta reča. Kad zalivaš cveće, lepše tad miriše, kad zavoli Ako nešto fali. Imam utisak da mi nešto fali. Ma ne fali ništa, to ti u svojoj glavi, čoče, gledaj, šta ovdje? Evo ga. Evo, dobro da. Dobro mi došli. Hvala. Hvala. Ceco. Dobar dan. Pa ću svi gosti. Čoveče, pa. Lepo. Ej. Kako da sednemo? Ma kako hoćete? Izvolite sedite, gospođo Bojkovića, ovdje. Ma kako hoćete? Ovo je vaše mjesto. Sedite gdje god hoćete. Jao, divno. Sedi, onda, jao, dobar dan, dobar dan. Dragi gosti, izvolite. Izvolite, izvolite. Ao, ste, draga ste.
doneli poklone, čoveče, ćao, daco, gde je? A vidi, jabuka. I jabuku sam ti doneo. Pogledajte ovo. I jabuku sam joj doneo. Jabuku i rađu. Jabuku, da. Prelaženo grožđe i jabuka. Ali da ti kažem, da vam kažem, i poljubac sa brkovima, to nije mala stvar. Poljubac sa brkovima nije mala stvar. Ajde, sedi. Marinko! Doći će baki majstor. Dragi gosti, služite se. Ajde, mezite. Dobrodošli, dragi gosti. Tako je. Gde si ti pošao? Hoćeš juneći gulaš? Snežo, gde je juneći gulaš niški pravi koji su jeli legionari? E, Nišlije nikad nisu jele gulaš. Ovo je juneći rep. Juneći rep. Mora da naučiš gulaš, to možeš u Sremu. Gdje je to? Da jedeš gulaš. A u Nišu samo juneći rep. Ej, izvini, molim, gledaj. Spreman, bravo! Bravo, molim, jedan aplauz za gulaš. Bravo! Za rep juneći. Ej, juneći rep. I molim vas za našu Snežu. Za Snežu. Za Snežu. Snežo, evo ja ću sada da kažem divne stihove Steve Rajičkovića i neka to bude zdravica. A uprkos ovom vremenu u kome živimo, u kome je sada sve tužno, opasno i ružno, hoću da kažem nešto u ime života, u ime ljubavi i u ime druženja. Dakle ovako, hvala suncu, zemlji, travi, hvala vazduhu što je plavi i hvala evo što imam govor i gledam kako mili mrav. Živela Snežo! Jo, živela Snežo! Živela! Živeli, dragi prijatelji! Živeli, idemo! Živeli, dragi prijatelji! Živeli! Još jedan! Snežo, kako se zove mesar koji je repiće obezbedio? A, Milanče! E, hvala je Milančeku! Samo, ide... Milanče je isto važan ovde. Ide jedna pesma, samo da se zna. Ajde! Suze moje, raga da raga da ga ram.
se da smo bili jasni. E, da. Sad se to služite. Izvolite, gosti, služite se. Hvala. Hrana, dok je topla, dok su juneći repovi topli, nego šta se posluži? Ano što vidim? Stara, nije. Može. Da, ja se izvijem. Poštedila. Poštedila si me odlično. Pa neće da su. E, ja se nadam da su svi ovde razumeju da nas ljubav pokreće. Snežana, nas pokreće ljubav. Kako koga? Pokreće nas. Dobro, nemoj sad da si, pa molim, čekaj. Sve vreme pričamo da nas pokreće ljubav. Sve pokreće ljubav, tačno. Duša, duh, šta pokreće? Sve. Ljubav pokreće dušu i srce, ljubav pokreće sve. I zdravlje. Zdravlje, pa i zdravlje pokreće ljubav. Mi smo zdravi zato što smo veseli i zato što se družimo. Jer vidite vi kako se mi družimo. Zlo ne napada, ja sam čuo da zlo ne napada na vesele ljubav. Ne, ne. Osmeh, osmeh. Ceca ima osmeh za milion dolara. Taj osmeh, ako prestaneš da se smeješ, nećeš biti ni zdrav. Namrgodi se i budi čitav dan namrgođen. Ajde, budi čitav dan namrgođen, biće ti loše. I ako si zdrav, nećeš se osjećati dobro. Ako si namrgođen, prema tome, treba se radovati životu. Jedan ruski pesnik, ne znam da li ovde, mislim da jeste prevođen, zove se Jakov Polonski, je napisao jedan kratko stihotvorenje. Ja ću pokušati da ga prevedem, neće se rimovati, ne rimuje se mnogo ni na ruskom jeziku, ali evo možda će nekome da da ideju ili da mu pokrene nešto da razmišlja. Noć gleda hiljadama očiju. Den, odnosno dan, samo jednim. Ali sunca nema i po zemlji širi se magla. Um gleda hiljadama očiju. Ljubav samo jednim. Ali kad ljubavi nema, gasi se život i dani plivaju kao dim. Pa da, za te, bravo Marko. Za te ljubav slepa što gleda samo jednim okom. Pa ovo drugo, pošto ovo drugo oko zatvoreno, onda promakne po nešto. Ali ljubav je dublja zbog toga što ne trebaju joj oči, trebaju nešto drugo. Da li prava ljubav nije povezana direktno sa očima? To je samo početak. Sa pogledom. To je početak. A onda ide... Sada je tu moj muž, on bi rekao, ja ga stalno pominjem. A šta ide dalje? On bi rekao da je to precenjeno. Da su pogledi precenjeni. I slažem se sa njim, iako se nismo upoznali. Je li tako? Ali šta nije precenjeno? Čekajte. Pa dobro, nije precenjeno ukupni utisak. Pusti me kao čitav. To je početak kontakta. Ne, mene zanima, ovi koji ljubav treba da traje. Za ljubav postoje samo jedne naočare. To su one roza, znaš. Da. I kad gledaš kroz te naočare... Znači, one sa brisačima, one. Ma nemaju brisače, sve je zamagljeno, jesi čuo da ima magla. A je li to ljubav ili zaljubljenost? E, to niste razjasnili. I u zaljubljenosti počinje sa očima. E, u zaljubljenosti. A ljubav je nešto drugo, dublje i uzbiljnije. Ljubav je unutra, unutra. I trajnije. Tako je. A kad pređe iz zaljubljenosti u ljubav, kako ga pređe? Pa negde pređe, negde ne pređe. Kad porasteš, Marko, znači. Kaži ti se samo. Da. Ovde je, koliko vidimo, ljubav usmerena isključivo na dvoje juneće repove. Ja vidiš, ja volim, ne može da bude ukusno. Ili ti nije preslano? Ne. Slavko, kome treba da se stavi? Baš preduge, često mi se zaplaše.
tebi ništa ne znače. Meni su baš preduge, često mi se zaplače. Kako mi nedostaje, samo ruku da mi da. Kako mi nedostaje, osjeća i dolazi da ga maziš. Ovde nas ima dosta rusofila. Ne mora niko da se određuje. Sigurno je da postoji sličnost. Neka između nas i Rusa. Koja je to sličnost? Da li je to duša? Da li je to nešto slovensko? Da li nije? Ja ne znam. Možda i znate. Ali definitivno koju god rusku ili pesmu odsviramo ili se neka poezija kaže, prevede, a nešto u nama budi. Naravno, pravoslavni narod i nema tu dileme. Slovenske duše, to je suština. Rekla bih da znaš kako kažu, kao što su rekli nas i Rusa, 300 miliona, ali zaista su to narodi bliski nama. I ne znam, ja se osjećam lepo. U prisutu Rusa osjećam se, sve ih razumem, razumem kao da govore srpski, razumem ruski i nije mi potrebna neka posebna prilagođavanje. Znaš, ne paziš u suštini kad si sa Rusima u društvu kako ćeš da se ponašaš. Ponašaš se spontano i normalno jer su oni potpuno opušteni. Nisu blazirani. Recimo u Nemačkoj ti za jednim ručkom ili večerom mora zaista da vodiš računa mnogo o tome kada ćeš da se uključiš u razgovor. A kod Rusa kao i kod nas možemo svi da pričamo u isto vreme i svi ćemo se čuti i razumet ćemo se. Pa ni, je... mi se ko ljudi pravi pobijemo ko će da plati. Tako je, tako je. Yes. Ako Švaba to nije yes. problem, muž plaća svoje, žena svoje, svako svoje, nema problema. Tako je. Pa da, i to je ljubav prava. Pa ti strašno duga prema novcu. Sveta ljubav. Ali mi imamo onu drugu ljubav. Ej, ali ljubav ruske pesme. Ja znam jednog čoveka koji je ovde prisutan i s moje desne strane, koji tako lepo peva ruske pesme, a meni su ruskinje iz Moskve slale video zapise sa njegovog koncerta. Mm. Ja sam to slušala ovde, znači direktno slale mi video zapis. Tako da molim te, otpevaj nam. Možda će ako se smiluje, jesu ako budemo fini. Jesu poslali telefone? No, da. Ne, kod ruskinja je problem teško izabrati. Ali... Njemu je teško da izabere. Pa ima ih mnogo. Pa jeste. A i boga mi... Opasne su ako ih ne izabereš. Tako da on tu ipak žonglira. I zato pesma, Nada je moj zemaljski kompas. Da li nam je to u ovim sada vremenima potrebno? Nada. Šta nam je potrebno? Ona je uvek potrebna, nada. Tako je. Uvek. U ovim ili u bilo kojim. Uvek je nada potrebna, kao nada. Naravno. Znači, to je za uvek. Svijetit nje znakomaja zvijezda, snova moja torvan jad doma, snova mježdo nami garada, zljotni agni na radaro. Kako je došao kod tebe? Zdje su nas tumani ne daždi, zdje su nas halodni rasvijet. Gdje sna njih zvijezda, žlut za moj slavati sjuže. Nadježda, moj kompas zemnoj, a udača nagrada za smjelost. A pesni dovoljna dnoj, štob toljka do mene pjev. Slavko, tost, staroj tost.
te. Prilika je, Snežo, naša draga, da kad smo se ovako lepo okupili, da se setimo i onih koji bi bili rado s nama, a nisu u mogućnosti. I zato nazdravljam svima onima koji su opravdano odsutni od ove večeri, a naročito jednoj maloj devojčici. Ja, Teodori. Teodori. Mojoj unuki. Za Teodorino zdravlje. Tako je. Opravdano je odsutno. Kupanje mama i tata u zdravlje. Žive, da je žive. Da je žive i zdrava, Teodori. I za njene roditelje i njenog dedu. I za dedu koji je tamo negde. I za nanu. U zdravlje. Meni je ovo zdravlje. Ovo je veselo, lepo. I ja znam da treba mi da sneva, ali ti i ja, da smo sveta različita. Naročito, šta je nama bilo potrebno? Mislim da nam je bilo potrebno ovo da se vidimo i da sednemo, da budemo veseli i da se smejemo. I da imamo pozitivnu energiju. Imamo pozitivnu energiju i da nismo u grču, da ne smemo da se vidimo sa prijateljima. Prestale su slave u vreme korone, prestala su slavlja, prestala su porodična šira okupljanja. Šta je ovo? Mi smo porodice, je li tako? Mi smo šira porodica. Meni je potrebno još malo repića. Jel mi živimo od toga? Jel mi živimo od druženja? Da li mi propuštamo zbog nekih naših ličnih sujeta u nekim skupljanjima, da li propuštamo trenutak? Pa sve što je Velike je rekla da su to sujeti. Da li nam promiče? Pa, mogu da promiče mi promaču. Promiče sigurno. Da, ali, sigurno trenutak. Ali ne zbog sujeta. Ne zbog sujeta. A zbog čega? Zbog okolnosti. Pa da, i zbog straha koji obuzima ljude. A gospođo Svetlana, vi ste igrali u mnogim predstavama koje su pisali ruski pisci. Šta nam... Da li oni umeju da nam poruče nešto bolje kada je u pitanju slovenski narod nego mi sami? Zato što svi veliki pisci nikada ne preporučuju recept. Oni samo otvaraju pitanja koja vas inspirišu da vi nađete svoj lični odgovor na to. Oni pokreću, kako da kažem, svi veliki pisci, pa naravno ruski koji su fenomenalni, pokreću vas da vi jednostavno pokreću vaše biće, da jednostavno se zapitate na tim pitanjima koji vam oni postavljaju i da sami tragate za rešenjem. A imate njihovu podršku već u samom, kako da kažem, pristupu temama. Ne znam da sam bila jasna. Jeste, ali odgovor ima li odgovor? Nema? Ja sam, na primjer, i moja generacija, mi smo odrasli na ruskoj literaturi, koja je fantastična i što se tiče proze i što se tiče poezije. U to ime, ajde, mogu li ja da naručim jednu pesmu? Oku džavinu molitvu, molim vas.
Naravno. Pa ka zemlja je šo vertica, pa ka je šo jarok sve, Gospodi daj že ti každamo, še vojevo nje, umnomu daj golovu, šaslivomu daj kanja, забудь про меня, пока земля еще вертится, Господи, твоя власть, дай рвущемуся к власти навластвоваться слазь, дай передышку щедрому, хоть до исхода. Дай же ты всем понемногу и не забудь про меня. To su divni stihovi i divna pesma. Yes. Bravo. Hvala. Oči čorne, oči strasne, oči vatrene, oči čudesne, kako volim vas, se bojim vas. Dolazi. Kardio... Kardiolog? Srcolog. Sve mi ovde trese mi se. Diagnoza jasna. Jasna. Kod tebe to lako. Sigurno si se zaljubio. Raskomoti se, polako. Došao si u prirodu. Jes. Došao si kod mene na Avalu, gde sve polako. Kad bi pitao mog muža čime sam ga osvojila, on kaže projom. Projom. Ne kaže lepotom, ne kaže harizmom, ne kaže intelektom. Nego projam. Tako žive sve mišlije. Idemo u baštu. U bašti imam sedam mladog luka. Znaš, kad vadim luk, dobro, onda ostavim neki luk. Dobro. Ostavim neku glavičicu koja je manja. Dobro. Da ostane u bašti. Dobro. I onda, idemo sad, viš kako nam je kiša. Ajde, ajde, čekaj. I onda ona u bašti... ta glavičica poraste, pusti perca ponovo i bude zelena. Samo ti meni drži kišo, vrlo? Držim, držim. Tako je, mladi lukac koji je izrastao iz onih glavica. Pa ko to sad i obradio? Pa ja, čoveče, pa to je rekreacija. Vela ti je, tako žive, vela ti je. Svi za niš, svi za niš, dozi i ti da vidi. Srce voli ti me krije, tako žive sve mišlije. Muzika.
volim da kuvam. To što je najvažnije, volim da kuvam. Ako ne kuvaš sa ljubavlju, obrok za svoje goste, za svoje ukućane, to nema taj ukus malo. Jer znaš, najbolji začin za svako jelo jeste ljubav. Svi za Niš, svi za Niš, dođi mi da vidim. Evo ga. Dobro mi došli. Hvala. Hvala. Za Snežo. Snežo, evo ja ću sada da kažem divne stihove Steve Rajičkovića i neka to bude zdravica. A uprkos ovom vremenu u kome živimo, u kome je sada sve tužno, opasno i ružno, hoću da kažem nešto u ime života, u ime ljubavi i u ime druženja. Dakle, ovako. Hvala suncu, zemlji, travi. Hvala vazduhu što je plav. I hvala, evo, što imam govor i gledam kako mili mrav. Živela Snežo! Jo, živela Snežo! Živela Snežo! Živeli, dragi prijatelji! Živeli, idemo! Živeli, dragi prijatelji! Kad naslovim na dlanove glavu i razmišljam o ženi to, ja dočekam tako svoji glavu. Jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je, na trak suze moje. Znam ja da je ova revolta. Jedna žena, što si glavo zamišljena, još života ostalo je. Gde si, Tanja? Ćao! Čekaj, stane. Tanja, juri mene. Juri! A juri mene, nije moguće, juri. Nije moguće, ajde upadaj onda. A, pa ne znam što ajde, mi čeče. Ajde, upadaj. Bog te, kod sam ja razbojnik neki. Kod pa možda sa tom kapom. Ja najviše volim da rolam cevi. Iskrelete! To znači da rolam. Pa evo, vidiš šta ja upravo sad radim. Vidim? E, to ti je rolanje cevi. A što voliš, kako to je, bolje ili lakše? Nije bolje, nije lakše, meni je trebalo nekih par meseci da ja, dok sam ja to naučila. Vidiš kako radi ruka čovjek. Jeste, da, da, da. Zavarivanje je jedna vrsta umetnosti. I zaista moraš da voliš ovaj posao da bi se bavio sa njim. I sad ideš levo, desno. Viš kako klizi? A gde? Samo nemoj da pališ. A da ne pališ? Ne, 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 nikako. A, e, jesi video? Znači ja sad... Pa ja bih volila da budem podvodni zavarivač. Ukrajina, na primjer, ima, čula sam da ima tamo. Australija. Spuštajte sa kapsulom dole. Kako kapsul? Pod vodom. To spuštenje traje možda sat vremena, možda nešto kraće, možda dva sata, zavisi sada šta se zavaruje. Zavarivanje možda traje i 5 minuta i ajde da kažemo 10 minuta. Mislim da ne sme više od 15 minuta da traje, da. I opet, ali to su astronomske ono dubine. Iskrelete. Elektrozavarivanje sam naučila da radim u Hrvatskoj. Kao što sam ti rekla, u Bjelovaru. Tu su me učili moje drage kolege iz Bosne. Nemoj da dižeš masku, zato što će sad ovo da pucketa. I možda te pogodi u oko, ali zato ćemo mi ovim čekićem
da skinemo šljaku. Tako je, da. Da, da, šljaka koja se skida. Sad ćemo da uzemo ovu četku, da očistimo zavar. I to bi bilo to. Idemo. Tako je. Jo, koliko ličite. Ćao, Tamara! Evo do... Slušaj, Tamara, sad spremamo bolonjeze. Ti si jako vešta u tome i ti ćeš nama da mnogo pomogneš. Da li si raspoložena? Kako da nisam, naravno. Ja pa sam ko... tvoja podrška. Ja sam sister. Tamara, slušaj, Marko počeo da plače od luka. Jako je jak luk. Treba kakav da se... luk? Plačem što je ovako dete otišlo u Švajcarsku. Kolač nam se ispekao. I sad ćemo mi to da prelijemo, da se lepo natopi. I onda naravno ostavljamo da se hladi. Tanja, ja mogu i toplo. Ne možeš, veruj mi da ne možeš. Daleke jecaju zvezde, mio se gasi sjaj. Srce mi već dugo sluti, kohu će doći kraj. Igrajmo taj tango smrti kao nikada pre. Neka se sve zavrti, samo ne zaboravi me. Igrajmo taj tango smrti kao nikada pre. Neka se sve zavrti, samo ne zaboravi me. Bravo! Ja kad odem na posao i kad uradim jedan zavar, pa se, ja se iznerviram, meni uopšte nije bitno. U tom momentu nisu mi bitne pare, ništa. Meni je bitno da, zašto sam ja to tako loše odradila. Zbog čega, iz kog razloga. I onda kad uradim neki dobar zavar, ja idem kući pevajući. Ja sam srećna. Hvala mojim roditeljima što sam srećna i ljubim ih i volim ih puno i naravno moju sestru.